Poštovani gledaoci, dobroveče. U današnjem okupljanju u krugu porodice sa nama su dvoje mladih ljudi, već i poznatih i priznatih, a tek u uzletu. Oni su brat i sestra koji su u vreme kada mnogi odlučuju da život u Srbiji zamene životom u Nemačkoj, uradili upravo suprotno. Minhen su zamenili Beograd. Oboje su uspešni muzičari, a muziku nose u svom genetskom kodu, jer njihov otac je legendarni Ljubiša Stojanović Luis, koji je u njih usadio životni moto koga se dosledno drže. Ne može da ne može, može samo da nećeš. Dame i gospode, sa nama su Maja i Marko Luis. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče. Maja Luis se celog života bavi muzikom. Po dolasku u Beograd iz Minhena, gde se rodila i odrasla, postala je deo Luis benda i u kome je pevala sa svojim ocem Ljubišom Stojanovićem Luisom. Uskoro osniva svoj bend, a nešto kasnije nastupa u bendu Marakuja sa svojim bratom Markom. 2019. godine objavila prvenac album Buđenje, a nakon toga album Krila. Uskoro nas očekuje i njen treći album. Majka je 11-godišnje Tatjane. Marko Luis je sa 5 godina svirao udaraljke i bubnjeve. Išao je u muzičku školu pri Minhenskom konzervatorijumu. U 13. godini odlučio je da se bavi sportom i 8 godina gradi svoju košarkašku karijeru u klubu Oliver Witzburg i postaje reprezentativac Nemačke. Iz Minhena preselio se u Beograd da bi studirao dizajn zvuka na Fakultetu dramskih umetnosti, a pevanjem i sviranjem počeo je da se bavi po kafićima da bi finansirao studije. U svojoj solo karijeri izdao je nekoliko albuma Beskraj, Euridika, Sloboda, Shine on Me, a za svoju muziku kaže da je miks soul muzike i hip-hop ritmova, kao i to da uticaj afro i balkanske muzike jednom rečju Balkan soul. Marko i njegova supruga Maša imaju sina Dimu i ćerku Zolu. Dobro, evo, u najavi smo mi započeli jednu, čini mi se, važnu temu da potpuno rušite trendove i menjate nekako životne vidike. Ono što je trend višedecenijski, nije to samo obeleži ovog vremena, da, nažalost, ljudi odavde odlaze najčešće u Evropu, najčešće u Nemačku. Da li je to kod vas bilo neka velika drama, veliko pitanje da zapravo napravite taj obrnuti proces, da iz Nemačke dođete u Srbiju? Ko će? Ja sam prva došla, ja ću prva. Ajde, Pa, tada sam mislila da sam došla u Beograd da bi se bavila muzikom, a u stvari sam sada svesna, ne sada, već duže vreme, da sam ja u stvari htela više vremena da provodim sa tatom. Jer je on bio na relaciji Beograd-Minhen, ali je više provodio vremena u Beogradu. I onda je on meni jedan dan rekao, ako hoćeš da se baviš muzikom tako kako ti hoćeš, mora da dođeš sa mnom u Beograd. Ja sam rekla, dobro. I to je bilo prelomno. Kad sam imala 16 godina, pa sam se preselila u Beograd, onda sam se posle 3 meseca vratila i onda sam se konačno sa 19 preselila u Beograd. Marko, ti si došao u Beograd da bi studirao. Usput si morao i da radiš, ali i da učiš ćirilično pismo, ako se ne uči. Da, prvobitno sam došao da bi igrao košarku. Igrao sam košarku od 12. godine sam počeo u klubu da igram i onda mi je bila životna želja da igram u Jugoslaviji. Nikad nisam nekako prihvatio. Tamo sam uvijek bio, ja sam igrao za nemačku reprezentaciju, tamo ja sam uvijek dolazio na trening u jugoslovenskom dresu i onda treneri me pitaju, jel ti kao nešto namerno? Ja kažem, nemam ništa drugo. Nekako sam bio toliko, sam želeo da budem deo ovog grada, da živim ovdje, da igram ovdje u klubu, ovdje su mi bili najbolji treneri, najbolji lekari. Uvijek sam svima pričao, ja sam bio u Nemačkoj samo, eto, slučajno tada. I onda sam došao sad, koliko, 19 godina. Tu sam bio godinu dana i onda to nije toliko bilo sjajno i zlatno kako je to meni izgledalo. Bilo taj put i onda postao malo teži vezano za košarku sve, zato što se ovdje je tada baš počelo malo više da se gleda na talent, malo manje da se gleda na talent, nego se više gleda ko ima vezu, ko ima para, ko potplaćuje i to je mene malo srušilo i malo me, bilo mi je jako žao nekako i onda sam bio malo Nemačka ovdje, tamo nazad, da bi onda rešio
I dalje mi je bila želja da živim ovde i onda sam rešio da ipak se ne bavim više košarkom, nego da upišem fakultet dramske umetnosti. Tada sam se spremao godinu dana, učio da čitam ćirilicu, da učio, spremao se za prijem. Maja morala da uči replike iz filmova da bi se prilagodila ovde. Kako to znate? Beogradskoj situaciji. To je istina. Ja sam došla ovde i nikoga ništa nisam razumela, zato što su svi su sa mnom komunicirali kroz Radovana Trećeg i maratonce, ko to tamo peva, balkanski špijun. Ja sam samo stajala ovak, ne razumem. I onda sam imala zadatak da odgledam filmove i predstave i sve. Ono što znam na pamet je Radovan Treći, to mi je omiljeno. Koja ti je omiljena replika tu? Kad hoće mikrofon da šutne. Kad te šutnem. Stanislave! Ali, da, to je istina. Da, to morala sam da naučim da bi razumela šta ljudi pričaju sa mnom. Sada više nije tako, mislim. Ili ja ne primećujem više da ljudi tako komuniciraju, ali u tom periodu ja nisam mogla normalno komunicirati sa ljudima ako ne razumem, ako ne znam filmu. Samo moraš da znaš replike od TikTok ljudi koji imaju neke fore i tako da. Sad su nove fore. Marko, ti si morao, ili to možda nije tačno, ali piše tamo negde u nekim novinskim člancima da obećaš ocu da ćeš birati samo jednu, ili košarkašku loptu ili bubanj. Jel si se stvarno odrekao tog bubnja koga si svirao od pete godine? Jesam, to je... Što sam svirao, šta? Nisam čuo. Udaraljki bubanj kaže pet. Ja sam sa... Kad sam bio, eto, počeo sam u stvari da igram košarku zbog Maja me uvela. Šta god ja radim, Maja mi je ono prvi korak pokazala, da li je to košarka, muzika ili tako, ali ja sam počeo da igram košarku više kao da bi smršao, što sam bio jako debeo. I onda sam se zaljubio u taj sport, a svirao sam non stop bubnje, imao sam perkusije, to mi je bilo sve u životu. I onda kad sam počeo da igram košarku, upoznao sam nove ljude, ušao sam u pubertet nekako, smršao sam u kratko vreme, porastao u kratko vreme i zaljubio sam se u sport, u košarku. I onda sam rekao tati kao, treba mi lopta neka, ta Spalding lopta neka, najbolja što treba. On kaže, aha, dobro, okej. Koliko koštaju te dve lopte? Ja rekao to, ništa, prodam od bubanj. I on kao, a ne. I on kao, pa ne, mislim, moraš nekako da, ne možeš i jedno i drugo sad da ti kupam i bubanj, i ovo, i ono. I onda sam rekao, pa dobro. I onda sam stvarno prodali bubanj i kupio mi dve NBA lopte. Ali mislim da ti je tada rekao, ne možeš sve da imaš. Tako sam pročitao u jednom intervju. Ne bih zamislio da ste nego mi je... Ne možeš jedno i drugo. Dobro, nema veze. Ali evo, dotakao si... Njemu je bilo žao, to je interesantno, što mi je njemu bilo žao što napušta muziku. I ja se sećam, baš je bio tužan i bili smo kod prijatelja i sećam se njegove face. I nije hteo ništa da me nagovori da ostavim u muzici. Ali... I onda sam shvatio kao, tada sam mislio, da je njemu žao što napušta muziku koju on najviše voli, on se bavi muzikom i tako dalje. Kada sam sa 22 godine rešio da napustim sport i vratio bi se muzici, on je bio još tužniji. Njemu bi bilo u stvari žao što napuštam nešto u što sam uložio puno ljubavi, puno vremena, snage i tako dalje. Rekao si šta god da si uradio, prvo je Maja bila ta koja ti je nešto sugerisala, pružila pomoć i tako dalje. I znam da je Maja bila ta koja ti je prva rekla da imaš talenat i za pevanje, a ne samo za muziku. Ja sam ga prva čula. Aaaa. I rekla sam mu. Mislim, ne znam da sam prva koja sam mu rekla to, ali... Ja sam ga slušala, on je pevao u sobi, zatvorena vrata. Da, da, da. I ja slušam i kažem, a mi smo se, da kažemo, moje 17. godine smo se, mislim kao sva braća i sestre, smo se svađali i ono sve. Ali sam ga slušala i čujem da zna da peva. I ne znam kad sam mu rekla, to se možda on bolje seća, ali znam kada je imao, kad je prvi put na mikrofon pevao. I to je na moje svirci bilo. I on se zbunio zato što prvi put preko mikrofona, pa verovatno čuje se sa zvučnika i isfalširao i pogrešio i ne znam, tamo vamo. I posle toga izašli smo napolje i rekao, ja neću da pevam. To je bilo na probu. Ja na probu? Ja neću da pevam. Nikad više, ja ne znam. Ja kažem, gde si pošao ti?
ja pevam od malih nogu pa pogrešim. Ti hoćeš danas da počneš da pevaš i da sve bude odmah. Da, sjećam se da. Baš smo se vraćali sa probe. Da. A ja spremio kao, ja ću svirati u majnom bendu, perkusije. Ja je da ubacim jednu, dve pesme i na probi oni krenu i ja nikako da počnem. Ne mogu da nađem intonaciju. Onda otpevam celu pesmu, svi me gledaju kao da je sve u redu, u stvari škripi na sve strane. I ja u auto. Ipak sam odlučio ništa od pevanja. Čekaj, polako, pa ne može. Pa Maja ima tu teoriju da zapravo se iz grešaka rađa magija. Ja sam učio najviše iz njenih grešaka. Iz njenih, to je pametan tako učio. Da, tako je. A sada? Da tuđu grešku. Da, on je, pa on više puta je ispričao, kaže, gleda gde se ja sapletam. Ha, ne tako, nego ovako. Ali, a ja recimo od njega učim da nije strašno pogrešiti. Na meni je bio mnogo veliki pritisak. Od mene se mnogo očekivalo. Maja je uvijek bila pevačica. Ja sam bio, ili sam igrao košarku i tako dalje, ali svi su znali Maja je pevačica, a... Za mene su nešto spremali, za nešto i tamo vamo. Ja sam valjda taj revolt imala, a on je radio to što je radio iz ljubavi. Zato što ga je to zanimalo. Ja nisam imala nikada pitam sebe šta ja hoću, ali nekako da Maju su slali u Kijev na neki festival. Mene nigde nisu slali, ja sam za sebe svirao. Da, ja sam samo rekla, neću. Ko je mene pitao? Ko je mene pitao da šta ja hoću? I ja sam želela da pevam, ja sam želela da se bavim muzikom, ali nekako sve, nisam nigde bila ja tu. I onda sam imala taj pritisak da ja ne smem da pogrešim, da ja to što radim moram da uradim kako treba. I na neki način sam i naučila da i greška ne izgleda kao greška. Uzmem se snađu nekako tamo vamo. A od njega sam... Ali to mi je ulilo i strah da ne smem ni da probam nešto novo pred drugima. I onda kroz rad sa njim on uradi i samo me pogleda. I nastavi. I nastavi, i uradi. I onda vremenom kao, a okej, svi greše, u redu je, ali to je recimo i dalje izazov gde ja sama sa sobom pričam, okej, Maja, u redu je, pogreši, šta ima veze? Samo idi napred, ono, sve. Tako da mislim da se jako dopunjujemo međusobno, zato što smo dosta različiti, a što se tiče nekih stvari smo isti. Imamo i slične mane neke. Da, da. Ali to što se tiče grešaka, recimo, od njega, on mi pomaže da se opustim. Jer on je naučio, on je odlučio šta on želi, on ide ka svom cilju. A ja tek sada, radim šta ja želim. Ja tek sada idem i gradim svoje. I učim od njega da smem uspud da grešim. Da. Pa, nažalost, mnogi zapravo život provedu u tom strahu da ne pogreše i tako zapravo nekako učaure sve svoje talente. Jeste. Kao što je, eto, on imao sreću da ima tebe, pa da ohrabri Marka da krene i sa tim talentom za pevanje. Tako, Marko, mislim da je jedan komentar, da li u studiju ili na probi, isto tipa... Ma pusti to iz sebe, zašto to čuvaš, probudio tvoju unutrašnju imaginaciju i kreativnost i ti si otključao jednostavno u tom trenutku tu bravu. Jeste, da. Divota je krenula iznutra. To je bilo kada sam išao da predstavim svoj prvi solo album u Nemačku, u jednu veliku izdavačku kuću. Za jednu veliku izdavačku kuću napravio sam kontakt taj kad sam išao na neki casting, onaj The Voice of Germany. I onda sam pustio mojih prvih solo 7 pesama. A ja uvek sam imao želju tu da napravim neki crossover između muzike s kojoj smo mi odrasli, da li je to R&B, soul, hip-hop, sa nekim tim orijentalnim trenutkom, orijentalnim zvukom, da li je to i truba, klarinet, ritmovi tim. Ali je jedna problematika meni što mi je jako smetala, od kada tu živim u Srbiji, vidim kogod želi nešto van Srbije da uradi, on meša neki Balkan sa nečim i onda se tu... I onda nisam hteo da budem jedan tih koji sad ubacuje Balkan da bi uspeo u inostranstvo. I ja napravim taj svoj
tih svojih 7 pesama gde se non stop provlači, ali sam štedeo sa tim trubama, štedeo sa tim, i otišao sam na, bukvalno na preslušavanje albuma u Stuttgart. I to je bilo bukvalno od moje supruge i mene medeni mesec i kao, ajde u prolazu da samo da pustim album moj. I sedem i on pusti i on kaže, vidim da nešto čuvaš u sebi, a nećeš da izbaciš. Bukvalno kao da sam kod psihologa otišao. Da, on je, kako je osjetio? Vidi se da je stručnjak u tome što radi. I kaže, čuje se taj world music, čuje se taj etno, ali nešto čuvaš, nećeš da izbaciš. Kao, i fali mi ta pesma koja će to... Ja sam bukvalno posle jednog meseca otišao kući i tada snimio Shine On Me pesmu, koja je bila prvi singl, koja je imala ovolike trube i ovoliko svega i tako da mi je pomogao. U stvari, znao sam je kojem je zvuk, ali nisam hteo da budem deo nečega i onda sam se tu onako štedeo. Majo, da li je tebi pomogla očeva rečenica? Ne može da ne možeš, možeš samo da nećeš. Pa je, mene ta rečenica... To je, ja sam preuzela taj moto. Ne može da ne može, može samo da nećeš. Bitno je da bude taj naglas. Može, bez tog akcenta ne može. Još sam htela samo da dodam, što je meni jako važno bilo kod njega i što mi je važno i sada kada dajem časove pevanja svojim đacima, učenicima, da nekako uspem da kod njega, od njega je krenulo to. Samo da ga sačuvam, da se on nikad ne oseti kako sam se ja osjećala. Mm-hmm. To mi je bio najveći cilj. Znači, ne mora on da prolazi kroz to kroz što sam ja prolazila, ne mora on te... Šta to ne mora? Ja sam upala u mašinu, ja sam imala drugu sliku o muzici i o nastupima nego što je bilo. Ja sam prosto uskočila u vatru i parola snađi se. Kao jako mlada, parola snađi se. Odjedanput se od mene traži... Odjedanput čujem rečenici, pa mogla bi malo kožu da pokažeš, pa mogla bi malo ovako, pa mogla bi malo onako. Bilo bi dobro da se pojaviš tamo da te vide. Da te vide tamo. 17, 18, da, a da se vidi. Onda naravno usput ide moj privatan život, pa onda novinari saznaju, ali moram da kažem, koliko god ljudi protiv novinara svašta pričaju, prema meni su uvek bili korektni. Svi su znali što, nekako su saznali šta se u mom životu dešava. Nikad niko reč nije rekao. Zašto sam ja rekla, čak je neko, ne znam iz kojih novina, meni rekao, Majo, hoćemo da pričamo nešto. Ja kažem, ako ti treba, saplešću se sada da imaš nešto da pišeš, samo kuću nemoj da mi diraš. Znači, nekako ništa tu nije imalo veze sa muzikom, ništa tu nije imalo veze sa mojim radom, sa onim što ja želim da predstavim. I onda u mojim... I kod njega sam uvek samo gledala da on ne mora. Mada on je već gledao gde ja grešim, pa je tu rekao, aha, okej, ovuda sada. A kod učenika mojih, to je recimo još jedna stvar, tu je isto taj moment da ne želim da oni prolaze kroz to, kroz šta sam ja prolazila i kroz šta mnogi izvođači, muzičari prolaze u muzičkim školama. A to je odnos. Kako se predstavi nešto. Znači, verovatno to nije samo u muzici, nego u bilo koje struke. Želiš nešto u životu da uradiš, kreneš da učiš i kreneš da mrziš to. Čim kreneš da učiš to, ti kreneš zato što ljudi ti ne prenose to. Samopouzdanje ti pada. Da li je to kompleksa profesora? Da li je to do toga zato što je to traka i zato što ide još jedan učenik i ajmo sve iz početka da ispričamo? I onda je meni, ja na svojim časovima i uopšte u takvoj komunikaciji, meni je bitno da radimo na samopouzdanju, da se dobro osjećaš i da znaš da je u stvari najbitnije kako se ti osjećaš u svemu tome. I sve što je na silu ne valja, stani, čekaj. I čekaj pravi moment. Ono što je meni takođe zanimljivo, uopšte se niste trudili da frizirate svoje biografije i lepo kažete i da ste morali da radite i neke druge stvari u životu. Pa što smo mogli da frizirate? Pa znaš šta rade? Ili ne pričaju? Ne. Nego neće da kažu da su eto recimo radili u kafiću, radili kao frizirka, radili kao pizza majstor. Raditi nije strašno ako nas to dovodi do nekog cilja i moramo tako. Ajde, pustimo Marka da nam kaže šta si ti sve morao da radiš da bi bio tu gde jesi danas, osim košarki. Pa da, radio sam kao, eto, to je malo frizirano, pizza majster. Bio sam
čovjek koji prode parče pice, ali sam uskakao često i konobarisao i malo nekad ispremio pice. Ali jedna glavna stvar, radio sam na građevini. Dok sam igrao i košarku, pa sam to i tražio sebe gde ću da igram, da li ću u Srbiji, da li ću u Nemačkoj, da bi stojao na svojim nogama, da ne bi tražio od roditelja. Ja sam radio kod drugara u građevinskoj firmi u Minhenu, nosio gips ploče i razvozio, čistio bauštele i tako dalje. Tako da je to, eto, često sam on posle toga radio kao vozač. Vozač za hendikepirane, razvozio sam hranu za starije ljude i tako dalje. Svašta sam nešto radio. I prodavao svoj album na ulici. Kako to izgleda kad... svirali smo i na ulici. Imali smo faze 2013. Baš sada je to bilo skoro više nego 10 godine kad smo... Inače, Petar Zorkić koji pravi ove majice, inače i pravi muziku, zajedno radimo istu muziku. Molim? Bekolub se. Bravo, tako je. Mi smo otišli u Berlin iz Zezanja i onda smo rekli, ajde da sviramo na ulici. Kad smo već tamo, pa dobro, ajmo da prodajemo nešto na ulici, ajde nećemo marakuju, to nema veze s nama. I onda smo, ja mislim, 3 dana snimili album koji smo odštampali u fotokopirnici, pored naših stana i prodavali na ulici u Berlinu i svirali i bilo sjajno. I danas je završio muzičku produkciju na FDU. To je snimanje i dizajn zvuka. Snimanje i dizajn zvuka. Zvuk i za film, i za pozorište, i za muziku. I završio i master i ništa ti ne. I vrlo si uspešan u svom poslu i ne samo ovde, nego širom regiona. Što dokazuje da je sve imalo svoju svrhu i da treba raditi i druge stvari da bismo došli do onoga što želimo da radimo. Nešto što sam ja primetio, šta god čovjek radi u životu, koji god skill nauči u životu, to može da se unovči. Šta god naučiš, imaš dve stvari. Možeš da se predstaviš time na svom poslu. Ja na bini, ako znaš da pričaš viceve, ako znaš da plešeš, ako znaš da voziš skate, to je jedna stvar. A sa druge strane, to ti isto odlična stvar kao roditelj posle. Jako je cool da kao moj ćale zna da igra skate, da vozi skate, moj ćale zna da vrti loptu. Tako da stvari su super kao za pripremu, ne samo za život gde možeš da radiš ono što voliš i da ubacuješ svaki skill koji naučiš, nego možeš da iskoristiš i kao roditelj i da budeš interesantan svom sinu i ćerki. Evo, Majo, šta je tebi značilo to što si bila i frizerka i konobarica i menadžerka kluba? Pa ja sam sve to... Ja sam od uvek volela ugostiteljstvo, a za frizeraj... To je frizera i jednog dana ću da otvorim svoj neki bistro, ali da ne zavisim financijski od njega. To je važno. A što se tiče frizeraja, to je počelo tako što smo mi u Nemačkoj morali, ja mislim od 5. razreda ili tako nešto, da idemo jednom ili dva put godišnje na praksu neku. Gde i da izaberemo. Ja sam htela nešto vezano za muziku, ali nisam htela u music shopu da idem da prodajem instrumente i ništa drugo nije bilo. Šta me sledeće zanima? Frizura. Ok. I onda sam... Svake godine od tada išla na praksu u frizerski salon i sve više me je to zanimalo. I onda sam završila. I završila sam frizerski zanat. I radila sam neko vreme kao frizerka, ali sam uporedo radila kao frizerka i imala svirke i sve. Samo sam shvatila da i u jednom i u drugom poslu mora čovek 100% da se posveti. Znači, kao frizerka nije frizerka 9 do 5. Nego ako ti uleti pramenovi, ako ti uleti pred kraj radnog vremena ili tako nešto, ostaćeš do 10 uveče. Znači, nema ono kao, aha, ja radim do 5 sati, idem kući se spremim, idem na svirku. Ne. Tako kad sam shvatila da moram da se odlučim, naravno odlučila sam se za muziku, ali i dan danas ja recimo prijateljima, mami mojoj i ćerki mojoj, ja sređujem kosu. I volim to da radim. Dobro, govorimo o veštinama koje čovek u životu može da nauči, ali postoji nešto što se ne uči, već se jednostavno rođenjem dobija. Govorimo dakle o nekom daru. Naročito kada je umetnost u pitanju i, Marko, tebi se sviđa definicija Đorđa Balaševića kao dar, kao metafora u vidu baklje koja se daje posvećenicima. Tako je, da.
Da, ali mislim, pričali smo o tome da... Sad, to su dve stvari koje ste spomenuli. Šta je talenat i šta je nešto što se zove interesovanje ili kad si zaljubljen u nešto. I onda kad radiš nešto što voliš, automatski ćeš biti jako dobar u tome, zato što ćeš to raditi svaki dan. Ljudi će to voliti, ljudi će te zvati da to radiš pred njima ili za njih i tako dalje. I onda je jako bitno da, mislim, da se shvati da nisi to ti, nego da ti je to, eto, dato na neki način. Ali je i opasno. Talenat je opasno. Tako da nekom je pričao nedavno Cezar, kad je izlazio pred, u Rimu, pred narod, tako je, da je iza njega neko staje i kaže ti si i dalje čovek, ti si non, ti nisi Bog, ti nisi, zato što čovek može tu da poludi i da izgubi, da kažemo, tlo ispod sebe, ali ja mislim da je mnogo lepše kad se to shvati da mi moramo da čuvamo, ako nešto radimo što ljudi vole i što to moramo da čuvamo kao tu baklju, da se ne ugasi i moramo da je cenimo kao da smo je dobili kao baklju, a ne da smo mi ta baklja. Talenat ume da bude jako opasan, zato što imaš nešto što lakše učiš nego neko drugi, što ti je bliže nekako. I tu je jako velika opasnost. Ja sam se par puta u životu zaglavila tu. Kada znaš da ti kad budeš teo to da naučiš, ti ćeš to da naučiš. Ovako. Onda nikako da kreneš. I onda a neko kome treba duže vremena i više truda to da uradi, prošišat će te ovako. Zato što će da grize i da uradi i da se potrudi više. I tako nastanu ogorčeni ljudi. Ljudi koji, ja sam mogu, ali nisam. Pa što nisi? Pa je li zato nastala Majo probudi se? Što je to toliko važno? Majo probudi se je nastalo tako što... Nije zato. Kod mene nije bila lenjost, nego strah. I ja sam imala strah jer tata nije bio tu zbog posla, zbog svega. Ja sam se uvijek plašila da ja... Ja se nisam plašila šta ako ne uspem. Ja sam se plašila šta ako uspem. Šta ako ja nikad ne budem bila tu? Kako će moj život? Ja sam se plašila. Ja sam previše, ono, kako se kaže, ono, overthinker. Previše sam razmišljala šta će da se desi? A šta kad ja, jel ću ja za moje dete biti tu? Šta ako uspem? Jel će to mene promeniti? Jer ću ja postati loš čovek? Milion stvari su mene tu ukočile. I on je meni umeo da kaže. I bio je baš kao i u pesmi sa tim tonom. Ljut. Jer je video šta ja sve mogu, to jest ni ne zna šta ja sve mogu, ali vidi da nisam ni krenula u fazonu. Ko je moj potencijal. I govorio mi je upravo te rečenice. I ceo taj tekst, Maja, probudi se, je živa istina. Mislim, generalno, moje pesme. Su moj dnevnik, da. Da. E, Marko, ali ti imaš i pored sebe jednu ženu koja te čvrsto drži na zemlji, kao ovaj tvoj Cezar, stoji iza i priča ti si čovek. I kad čovek stane ispred eto, pune arene ili ima milionske preglede sa ovom pesmom gde si, to se popularno kaže, kolaboraciji sa Dinom Erlinom, šta radi ta čudesna Maša da te drži dobro na zemlji? Pa, Maša je jedna od ljudi koji me stvarno, koji mi pomažu, kao što su i Maja, kao što su moji članovi benda i naravno Maša. Gde ja, mislim, nisam čovjek koji lako poleti, tu sam ja, okej sam ja tu, ali naravno na neki način u svakodnevnica i ta realno gledanje na sve i da je ona jako normalna i čovjek koji
je skroman. Zahvaljujući i komentara i zahvaljujući pričanje uvijek nekih novih ideja i onda opet ima to i veze što je ona i Sarajevu često ono kao su bili ljudi, stoje ljudi i onda kogod nešto krene, čekaj, staj, ne možeš, pa držite nekako. Pokvarit ćeš to. Pokvarit ćeš, to je, ali to tek, to se primećuje stvarno u celom procesu i gde se osjeti naravno velika podrška, ali opet na neki način ne kao stani, nemoj da letiš, nego ajmo da gledamo to iz nekog normalnog. Uvijek je, učim u stvari, ja mislim da ja nisam loš čovjek, ali je cilj, ja mislim, svih nas da budemo najbolja verzija sebe i to mi pomaže moja supruga najviše. Tako da, kogu god radiš na sebi, uvijek možeš i taj papirić da baciš u džubre ili do najmanjih detalja. Da. Na jednoj predivnoj fotografiji, kad ste bili deca, nalazi se Maja, Maša i ti. Kako gledaš na tu igru sudbine da se zapravo sa Mašom znaš ceo život? Da, priča nam je super. 80, da, nekako, kad neko priča kao u društvu, kao je, ajde, čujete naš priču, ček. Pa na Jahorini, smo na skijanju su se naši roditelji upoznali, tako su mi postali svi kućni prijatelji, onda su mi dolazili kod njih u Sarajevo, kod nas u Minhen, Beograd i tako dalje. Tako da, i onda u jednom trenutku smo izgubili kontakt, 9 godina se nismo čuli ni videli i onda smo se opet našli preko... Sa mnom je imala kontakt. Sa mnom je bila u kontaktu i samo jedan dan meni Marko kaže, e, došla je Maša. Ja kažem, dobro. Idem da se vidim s njom. I sad meni prvo prolazi, kaže, dobro, sam ja nešto pogrešila. A ja intenzivno sa njom u kontaktu, ja idem u Sarajevo, ona dolazi vamo, sve to. Sam ja nešto pogrešila. Što mi se nije javila. Mi se nije javila. Sad ja razmišljam, možda sam lupila nešto ili tako. Ja kažem, a ja? A on u mene. Ok, nešto se događa. Ja još ne znam šta. Ne smemo još ništa da kažemo. Ali, ajko, a, ok. Sad možemo da kažemo. Da, sad može. Sad može. Ali, evo, imate 2 dece, Dimu i Zolu. Da, moja supruga, nemam, da. Da. I kad sam pročitao taj podatak, rekao, Bože, ovi su sigurno zaljubljenici u francusku književnost. Aleksandar, Dima i Emil Zola. Je li ima to veze ili ne? Ne, volimo futbal, Gianfranco Zola. Ne, da, interesantna je priča vezana za imena. Uvijek kad je Maša bila trudna sa prvim detetom, sa Dimom, znali smo da će se zvati Zola. Mislim... Imamo u knjige Emila Zola i Maše, ja nisam pročitao, ali Maša je čitala i ona je studirala istoriju umjetnosti, tako je. I ona je rekla, baš bilo super, žensko ime Zola, to nismo ni čuli do sada i kao super, ajde. I 4., 5. mjesec saznajemo da je dečak, kako se zove. Kako god da mu damo ime, to je neki dečak koga nas je nervirao bio, da li je ovaj, da li je Zoran, da li je Dejan, da li je, nemam pojma, Časlav. I onda je Maša rekla, odluči ti. A to leto, kada je bila Maša trudna, smo bili u Grčkoj i tu smo igrali svaki dan odbojku na pesku. I u jednom trenutku je došao neki lik kao Rus koji je pitao, mogu s vama da igram? I rekao, može. Kako se zoveš? I on mi ovako pruži ruku ogromno, kaže, Dima. I on rekao, kakva ruka, kakvo ime, nikad nisam čuo ime Dima. I onda sam rekao, Maša kao, ajde odluči, ili da se zove Kaj, ili da se zove Dima. Kaj je nemačko ime, ali je univerzalno nekako. I on rekla, neću Kaj, nek bude Dima. I tek sam joj kasnije rekao zašto. Kao, što je zbog Aleksandra? Dima? Ne Dima, Dima. Majo, ti imaš 11-godišnju kćer i ona je već sada velika, pa možeš više da se posvetiš svom poslu. Tatjana, i ona ti je i inspiracija, a i ta tvoja velika želja za osnaživanjem i žena i uopšte ljudi oko sebe, tek sada dolazi u prvi plan onako kako to može i ta tvoja snaga i u glasu i snaga koju nosiš sa sobom da bi pomagala. Tu je i autonomni ženski centar, mnoge lepe stvari koje radiš. Mislim, ona mi naravno inspiracija velika i moj odnos sa njom
Mislim, ne znam da li je to do nje, mislim, verovatno ima svega tu i do nje je, do njenog karaktera kakva je Tatjana, a i naša komunikacija je fenomenalna. Meni je mnogo bitno iskrenost i da pričamo o svemu i da prosto nema laži za stvari gde smatram da je možda mala, da joj kažem da... Ona zna da se ja čujem sa psihologom i zezam je zbog toga. Ja kažem, ne mogu sad to da ti kažem. Dobro, čuj se ti sa psihologom, pa onda mi objasni. I važno mi je da ona zna da sam ja ljudsko biće, a ne mama, nego da... I ja sam prvi put mama, ja učim uz put i prosto jako je pametna, jako je zrela i opet je dete i devojčica je nekako strašno sam ponosna na nju. Ima svoje mišljenje i svoj stav. A opet sad kreće pubertet gde se plašim. Da, ali dobro. Ali dobro, da. Ali mi deluje da je sve okej. Što se tiče osnaživanja žena, sticam okolnosti. Da, to mi je jako važno da kažem. Neko mi je sad skoro rekao kao malo ti zvuče pesma kao da si muško mrzac. Ja kažem ne. Ja ni u jednom trenutku protiv muškaraca jednu ružnu reč nisam rekla. Ja sam sticam okolnosti... To je sad na novom albumu, znaš? Ne. To će sada treći album. Ne, ja ako nešto kažem, to je vezano za jednu osobu, ali to je iskustvo koje sam imala sa jednom osobom i to nema veze sa svim muškarcima. Ali ja sam žensko i pevam iz ženskog ugla. I koga mogu da inspirišem time, meni je super, meni to mnogo znači i pogotovo kad vidim komentare negde da sam uticala na nekoga ili dala do znanja samo da ta osoba nije sama u tome kroz šta prolazi, mi meni daje do znanja da ja nisam sama kroz sve, kroz šta ja prolazim. A što se tiče muškaraca, ja i tekako smatram da fali podrška muškarcima jer oni su u jako teškoj situaciji zato što njima nije dozvoljeno da kažu da im je teško, da su tužni, da im se plače, da im treba pomoć na duhovnom nivou na neki način. Od njih se očekuje da budu jaki i tvrdi i da sve. Postoji i nasilje u porodicama gde je muškarac žrtva. I to je baš iz razloga što se ljudi tome smeju, muškarac neće progovoriti nikad. Tako da mi je jako bilo važno da kažem da uopšte nisam na strani žena samo, nego ja sam ljudsko biće i ja svoju priču pričam i koga inspiriše meni je drago i smatram da postoje divni muškarci. Evo ga primjer. Da, mislim, postoje divni muškarci i postoje divne žene i postoje skotovi i muškarci i žene. Ajde pričamo sad o jednoj divnoj ženi, jer vas dvoje ne biste bili ovdje, da sa vama nije vlasnica najlepše pesme, čini mi se, u našem regionu, to je Duda. Mislim da je vlasnik PGP RTS, ali je njoj pesma posvećena. A Duda je divna majka koja osnažuje vas dvoje, ali koja isto ima nevjerovatan muzički talent, pa bi ja sad, Marko, da čujem od tebe. Šta je to mama svirala? Da li ste vi i taj genetski kod pokupili i zašto je Duda toliko bitna i važna u vašim životima, osim što je vaša mama? Da. Ona je, mislim, njena priča je posebna i mi uvek pričamo i prijatelji naš da mora da napiše knjigu. Ona ima jednu i lepu i tešku priču životnu i kroz šta je sve prošla. Ona je puno imala mogućnosti da imala taj talenat da se bavi muzikom, da peva, da svira neki instrument, ali nažalost to u kući nije bilo zabranjeno, to nije dobro za budućnost, to je uvijek ta neka priča i ona je eto, bili su strogi prema njoj i ona je bila toliko talentovana i toliko željna svega toga da su ljudi, bukvalno kao ono, napravio bi se film Kucaju na vrata, jel Duda tu i da idemo, ne znam, da
se sliču, ne sme. Jel može da igra balet? Ne sme. Jel može da glumi u ovom filmu? Ne sme. I onda je ona maltene pobegla, bila je član benda Montenegro 5, pa kao pevala je tu u orkestru, jedno vreme čak svirala i bas gitaru. Ja mislim, sa tatom je svirala i onda je ona, mislim, svakako nije htela da bude deo cele te turneje i svega toga, da bi bilo i neko i sa decom. I ona je na neki način moj idol. Kako čovjek prolazi kroz takve stvari i na kraju ostane i pozitivan i eto. Još jedan sinonim za vas dvoje, čini mi se da je optimizam i da je neka radost koju donosite i kroz vašu muziku i kroz vaše živote. A i Duda me asocira i kroz pesmu i kroz život na taj optimizam. Majo, se sa tim rodi ili se stekne tokom života da ustaneš ko Feniks iz pepela kad ti baš nije sve jedno i da imaš osmeh? A ja mislim da drugačije ne može da se nastavi dalje. I to je jedini način da se svako prolazi kroz razne životne situacije i možemo da biramo. Hoćemo da se sažaljevamo i da stojimo u mestu i da kukamo i da ništa. Eto, to je to. Da imamo našu tužnu priču i to je to. Ili padneš, plači, ustani, idi dalje. Evo da kažemo nešto, kako je to bilo odrastanje uz vašeg oca koji je, eto, predodređen za to što je radio, jer već sa 9 godina je toliko kvalitetno pevao Louisa Armstronga da je zapravo tako zaradio i taj nadimak. U vašoj kući uvek se slušala kvalitetna? To je, izvinite što prekidam, nije to razlog. Nego je razlog što je on nosio ploče svog ujka Ronje u Negotinu i u Nišu. Posle toga ploče sa sobom Louis Armstrong. Znači, on uzimao od njega kući, stavio ovako i uvijek kad su ga videli u gradu, kaže, eno ga Louis. Znači, nije on pevao Louis Armstronga sa 9 godina. Negde sam našao na internetu. Nego to je, da. I, naravno, voleo njegov ujka Ronja. Je svirao i trubu i interesovao ga džez muzika. Ja mislim da ga on najviše tu inspirao da sluša tu muziku i da veže. A majka, baka Mica, ga je vukla da sluša tu izvornu muziku. I onda je on, ja mislim, tako pomešao i stvorio isto svoj stil. Stvorio svoj stil. Ali koliko je uticalo to na vas što ste vi, na primjer, u Nemačkoj uživo slušali Dragojevića, Čolića, Čorbu, Dugmiće, a onda, ne znam, odete posle sa ocem gde se sluša ta muzika, gde sviraju Cigani ili... Kako se to uklopilo jednostavno u vašim glavama? Evo ovako! Ja se sećam da nas to nije toliko bilo interesantno. Mi smo išli u te kafane sa njim. Bili smo jako mladi i onda sedimo to za stolom i oni nam naručili neke pice i mi to čekamo da... Čovjek, sećam se da je Šaban Šaulić svirao tu. Mi bili klinci tu u nekoj Nemačkoj, u našoj kafani u Nemačkoj. Pa bio neki bukvalno deo za decu. Znači, jako je smešno to. Ali smo mi to upijeli. I tek onda kasnije, kad smo išli u romski kafan, Maja me isto, eto, Maja me tu vodila, a nju je vodio tata. Tu tek počinje posle 2-3 noću u romski kafane i onda tamo se sećam, meni je bilo najlepša stvar. Sada sam sedeo pored bubnjara i slušao te ritmove, koje su meni bile nevjerovatne. I to tek onda se setim da sam ja u stvari godinama upio to i onda sam shvatio tek ili sazreo da ja razumem nešto. I to sve na neki način integrišem u našu muziku. Mene tata budi u 3 ujutru. Tad smo još u kući bili zajedno. Bila sam beba. Bila sam beba, da. Maju, probudi se. Ne, kaže. On je mene zvao Mišulina uvek. I sad ulazi u sobu. Mišulina, je spavaš? Ja ga čujem, ali ništa.
Mišulina, jel spavaš? I tako nastavljeno 10. Mišulina, ja kažem, a, jao, izvini što sam te probudio. Hoćemo da skitamo. Ja ustajem, stavljam maskaru i idemo u bombo. I samo da idem sa njim negde. Nema veze, budi me u toku noći, ali to, koliko puta sam ja kao mala, dobro, tad sam se već živjela tu kad me je tada budio. Ali kao mala, kad se setim, pored zvučnika, zaspimo. Ali odrasli smo u tim kafanama i svirkama gde je bilo. Zaspali smo često. Jeste, ali postoje mnogi poznati, popularni ljudi kojima se ljudi dive za to što su stvorili, kakve su uspehe sve ostvarili u svom životu. Ali malo je onih gde bukvalno vlada konsenzus da su voljeni i omiljeni od svih mogućih ono, klasa društvenih, yes, muzičkih umetnika, da li su džezeri, da li su narodnjaci, nije važno. Da li je to, ne znam, policajac na ulici, svi vole Luisa. To, yes, mora da je neki poseban dar. Da li je to policajac ili ovaj, lopov? Sve je jedno. Voleli su da posećuju Luisa i lopovi. Da. To se posebno, čini mi se, vredno je. To je poseban dar. Jeste, jeste. Da, mislim da na neki način, kad me pita neko jel ti je značilo nešto što je tvoj otac, Ljubiša Stojanović Luis, ja mislim da je često čak i više nam je kočilo neke stvari nego što, zato što se od nas nešto očekivalo. Ili su rekli, a, preko, ili ja za malo da nisam... Da, ili za malo faks nisam upisao zato što su rekli, a, on Luis Osim, on će hteti ono preko veze, misli da je on tu već nešto i tako dalje. Ali mislim da baš to što ste sad spomenuli je na neki način, jednu veliku stvar smo dobili od njega i on nam je na neki način utapali put i mislim da, i nadam se, da niko nama ne bi želo ništa loše. Da li što kažeš, da li lopov ili policajac, zato što su ga svi volili. Ja mislim da je to nešto što su mi nasledili od njega i to je ljubav prema njemu. Da. Veliki humanitarni rad takođe je nešto što je odlikovalo njega. Ljubav svih prema njemu, a naročito te male siročade iz Negotina koje su pričali divne priče koje je pomagao ceo svoj život. Tu moram da kažem da se jeste tata, ali tu je veliku ulogu igrala mama isto u celoj priči. Jer mama je u Nemačkoj organizovala sve Nemce, sve komšije da učestvuju u celoj toj priči. Tako da to nije tata sam. Jeste tata, ali i mama. Zajedno su to radili. I ja moram da spomenem da se sad dešava jedna lepa, lepa stvar se dešava u Negotinu svake godine. Sad kad je bila korona, nije bilo. Posvećeno njemu koncert gde dolaze i popularni i manje popularni pevači iz celog regiona da pevaju njegove pesme. Maja i ja smo uglavnom, ja mislim da smo svaki put bili, možda jednom ja nisam bio zbog putovanja. I uvek se nalazimo tamo i ručamo tamo u domu gde se uvek pravio taj svake godine taj humanitarni koncert. Koji se zove Moj život i moje blago, da, tako, po njegovom pesmi. Da. Ali vi ste otpevali jednu njegovu pesmu Gde nestaše one pesme stare. Kako uopšte gledate na ta vremena? Da li ste nostalgični prema tim starim dobrim vremenima, kako se to kaže? U kom smislu, kada je... Koja je stara vremena? Pa stara vremena koja personifikuju da su se tada negovale neke prave vrednosti koje su se možda danas izgubile. Pa je... Niste nostalgični, dobro. Pa ne, jesmo nostalgični, nego i ozbiljno vodim računa o tome da prošlost ne utiče na moj napredak neki ili na nešto moje danas ili nešto loše što se desilo ranije ili nešto čak... Ok, pokušavam da uzimam ono dobro, nostalgično da budem, ono, da pamtim lepe stvari i sve. Trudim se da
manje lepe stvari koje su se dešavale ne utiču na mene sada. Znači, prosto da ne vučem to sa sobom. Tako da, da, volim da se sećam starijih vremena. Ono što je obeležilo nekako tvoje stvaralaštvo, to su brojni dueti koje si ostvario. Prvo, eto, odakle potreba da praviš pesme u saradnji sa drugim pevačima i muzičarima? Da, pa to sam često baš spominjao kad izašao moj prvi taj duetski album Beskraj 2017. godine, gde je maltene ceo album bio pun dueta. Ja sam odrastao uz eto, najviše tu R&B, soul, hip-hop muziku, gde su dueti isto bili nešto najnormalnije. I ja prvo, plus što sam bio ne opterećen, nego pozitivno opterećen i bio sam kolekcionar muzike i kolekcionar CD-ova, da sam ja maltene prodavao svoje patike, pantalone da bi kupio neki novi CD. A nekad odem i žmureći uzem neki CD koji ni ne znam koji ću kupiti, zato što hoću da me nešto iznenadi. Zašto sam ja to sad pričao? Šta je bilo? Zbog dueta. A da, zbog dueta. I uvijek kad uzmem CD i prvo što tražim pozadi, hoću da poslušam duete. Zato što me najviše uvijek, najviše me mi se svidelo i najviše sam oduševljavalo taj kontrast između različitih ljuda, različitih izvođača, umetnika, glasova. I onda, naravno, ja kad sam onda počeo da radim muziku, rekao sam, sad ću ja da imam najviše dueta od svih. Tako da ovaj, eto, to najviše ide s toga, zato što sam veliki fan dueta. Kompatibilni glasovi sa Lenom Kovačević zvuče božanstveno. Pesma sa Dinom Merlinom pokazuje po broju pregleda, ali čini mi se da bi ja izdvojila onu sa Marcellom zbog poruke koju nosi. I takođe jedne druge vrste osnaživanja, ali i osvešćivanja. Da, na neki način kraj 2023. godine je bila, se dešavalo tako neplanirane neke stvari koje su predivne bile i uopšte za moju muziku i za te pesme. Nekako u kratko vreme izašla pesma sa Ne radujemo se sa Dinom Merlinom i bio sam gost na njegovim koncertima i u Beogradu, u Areni i u Zagrebu. U vrlo kratko vreme je izašla pesma Vatra u mraku sa Marcellom. Na neki način totalni kontrast. Merlin koji je jedan od najvećih pop izvođača, genija, sa druge strane Marcello, jedan najveći underground izvođač i najtalentovaniji underground. I jako mi se sviđa i da ja tu kratko vreme upoznajem neku svoju širinu, a igram se sa tim. Plus, stvarno, koliko je ta pesma Vatra u mraku ostavila utisak koji uopšte nije bio planiran. Mi smo baš bili sad na emisiji. Prvi put mi uopšte nismo nigde išli da predstavimo i baš mi isto neplanirano. Nismo hteli da pričamo o pesmi, nego da ljudi sami nekako nađu svoj misao ili da svoj, da kažemo, konekciju sa pesmom. I onda smo prvi put pričali da mi nismo tu pesmu radili da se angažujemo nešto, da to ima veze sa politikom, da to ima veze sa demonstracijama, da to ima veze. Mi smo hteli da napišemo na traku, da zabeležimo na traku šta smo mi doživjeli, šta mi mislimo i šta su nekako, kako smo mi nešto doživjeli. I jako puno ljudi su se tu osjetili pozitivno prozvanim. Mm-hmm. Da, eto, bilo je i deo nekih tih lepih šetnji. Sa druge strane, došli su video snimci do mene da su ljudi, odnosno da su deca i učiteljice dali deci da prepisuju tekst pesme i tako da je jako lepo. Da bi baš u decembru izbacili pesmu pre Marcellov koncert, pre moj koncert, da smo onda i na koncertu osetili posle samo dva dana da svi ljudi pevaju refren. Predivno. I inače sad snimamo spot za tu pesmu. Apsolutno poštujem, ali ako mene pitate, ja izdvajam Markovu saradnju sa Majom. I Maja je na jednom mestu rekla, kada radim sa bratom, onda se osjećam kao dete u omiljenoj igraonici. Da. To je sigurno veličanstven osjećaj, ali koliko je neophodno zapravo i za muziku kao i za čitav život da sačuvamo to dete u sebi? To je najbitnije. To je najbitnije. I ne znam šta drugo ustoji još da kažem. Najbitnije je to sačuvati u sebi. Mislim, čemu sve? Ništa u životu nije sigurno.
To je najbitnije. Nego sad naći balans da ostaneš dete, ali da budeš odgovoran. Da, da to je dobro. Moja Tatjana je dete, dete i ona je odgovorno da. Dete. Znači, to nema veze jedno sa drugim. Mislim, ja, to nema veze jedno sa drugim. Ali da ne shvatimo život toliko ozbiljno, da, da. Nije sve tako... I uhvati nas, kad pogotovo strah za nekome, pogotovo mi roditelji, ono sada da. Kao sve. Ali opet u jednom trenutku da se setimo, okej. Sve okej. Maju, sve je okej. Treći album se sprema. Tako je. Dok ti si stigla. Prva pesma je gotova. Ne, ja imam mnogo tekstove. Ja stalno pišem tekstove. Znači, što se tiče pesama, imam ih ihaha. To je zbog ovog dnevnika koji vodiš pa prezentuješ kroz poeziju i ja mislim da je korona doprinela najviše mom Ja sam za vreme korone napisala jedno... Ja sam sad u stvari sve prebacila na kompjuter. To sam baš Marko htjela još da se pohvalim da sam konačno to uradila zato što mi je sve u telefonu bilo. Ja kako imam ideju, tako se napišem po rečenicu i tako. Pa sam našla neke tekstove iz 2019. i 2018. Ali ne, pišem u kontinuitetu, stalno imam novih ideja i sve. Evo sad imam i mogućnost kući da zabeležim ideju u tom trenutku. Tako da stvarno verujem da će treći album brzo da se završi, da kažem. I ja verujem, to je zbog ovog poklona koji si dobila od brata, pa sad možeš sama da radiš. A, moram da kažem što mi je brat. Može. Ja sam počela da učim u studiju, da ja sad tu nešto čaprkam. I napravila svoj prvi demo i pošaljem Marku. I posle 3 dana kad je čuo, zvao me i kaže, sestro, sada ti ni nebo više nije granica. Bravo. I to je bilo pred Novu godinu i kaže, pošto sam sve na slušalice radila, nisam još imala zvučnike kući. I onda mi je kupio za Novu godinu zvučnike i sad kući imam kompletno. Ti sad sama radiš zahvaljujući bratu? Pa ne radim sama, opet radim, ja učim. Ja trenutno mogu taj neki demo da stvorim i onda da završimo pesmu, opet radimo zajedno u našem studiju, ali ne zavisim sad u potpunosti skroz od njega što se tiče snimanja i svega. Kad pričamo sa tobom, da pomenemo i muziku za decu, jedan ceo album posvećen deci, Slon, ali i filmsku, tačnije muziku za seriju i film Nečista krv. To su dve velike stvari koje su zapravo kao dve posebne karijere kojima se baviš. Da, pa naravno, jako utiče svakog koji se bavi nekom autorskom ili umetnošću što se zapisuje, zapisuješ ono što doživiš. I ja sam doživao trudnu ženu i malu decu i gledanje Disneyevih crtanih filmova gde ima divna muzika, gde me vratilo u detinjstvo da slušamo Knjigu džungli, da slušamo i, ne znam, Elzu, Frozen, sve to gde ne mora, zato što je muzika za decu, da bude, ja, tata voli bebu i tako te naivne stvari koje nisu loše, koje moraju da postoje, ali zašto ne bi mogla da bude malo neka onako muzika sa različitim žanrovima, sa regije uticajem, sa balkanskim uticajem. I onda sam rekao, hajde snimit ću ja baš album takav koji ja mislim da kako bi trebao da zvuči, da, odnosno koje možda ne postoji neki dečji album i dečja muzika koja je inspirisana baš tom nekako Disneyovom muzikom, a opet muzikom koju ja pravim. I to je bio album, ja se zovem Slon. Samo prošle godine sam imao, ja mislim, 5 ili 6 dečjih koncerata po celom regionu. Tako da, nadam se da nije ovo poslednji dečji album koji sam radio. A, da, za... Čast mi je velika, mislim, meni je velika želja. I, eto, pozivam ako neko želi... Koju kameru gledam? Ako neko želi muziku za film, zovite me. Ja bih jako volao da radim muziku za film. Eto, neki prvi korak je bio vezano za film koji je bio tada premijerno, onda pušten na Netflixu. Napravili se kampanja da bi ljudi saznali da je taj film sad i na Netflixu. Uradio sam 2 pesme koje su inspirisane filmom. I to su pesme Dude i Moja obrada ruse kose. I to je možda jedan prvi korak ka nekoj možda filmskoj produkciji, ali to još uvijek nije muzika za film, nego muzika inspirisana filmom. Bilo inspiracije i sa Miljkovićem i sa poezijom. Hoće li Sloboda umeti da peva? Jeste, tako. Pa, eto, ja
sarađujem sa ljudima. Ja sam ranije sam pisao isto tekstove, pogotovo engleski album, ali nekako sam se više fokusirao na muziku, na aranžmane. Imam divni ljude oko mene, kao što su Maja Radivojević, Božidar Đurović, Maja, koji sa mnom pišu tekstove i koji, evo, moram da spomenem za Maju Radivojević, koja je unela i našu književnost, i poeziju, i grčku tragediju, kao što je Euridika, koja je stvarno našla tu neku emociju u mom glasu da napiše neke tekstove kao što su, recimo, Sloboda. Ona je napisala tekst za Slobodu gde se parafraziraju takve neke nezaboravne fraze. Da. Mi smo stigli do samog kraja emisije i čuli smo mnoge mudre reči. Hvala vam na tome, ali ako bi mogao da izdvojim neki light motiv i moju omiljenu misao, da je ponovimo od vašeg oca Luisa, ne može da ne može, može samo da nećeš. Tako je. Hvala vam što sledite to njegovo geslo, jer na taj način mislim da ohrabrujete mnoge da se oslobode straha od greške i na taj način zapravo da puste svoj talenat da se razvije do neslućenih mogućnosti. Čak ne moraju da se oslobode, mislim, to je malo, to ume da bude teško, nego samo rogovima kroz strah i idemo. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili sa nama.